Oho, to je izazov, velika, srednja i mala hrana. I ovog puta drugari su dobili Nutellu. O, kako mala slatka teglica. Sad ću probati ovu Nutellu. O, da, divno. Baš mi se sviđa. O, ideja. Uzet ću presu za Belilux, a stavit ću Nutellu unutra, a zatim pritisnuti. Juhu! Gledajte, izašla je čokoladna pasta. Jo, teglica se zaglavila, ne mogu da izvadim. Uspela sam. Tracy, ti si tako smiješna. A da, sad je u red. Znate šta, ja obožavam Nutellu. Dobro što sam dobio srednju porciju. Imam čak i specijalnu kašiku za nju. Sad ću probati. O da, to je pravi užitak. Divno, mnogo mi se sviđa. Dovoljno, sad je u red. Otvaram. Ona je tako ogromna, ne mogu da je otvorim. Jel se poklopac zalepio ili šta je bilo? Moram nešto da smislim. O, tačno. Uzet ću bušilicu i napraviti u poklopcu rupe. Da, tako je. Još malo. Odlično. A sada treba okrenuti ovu teglu. Ovo nije tako lako kako se čini, ali uspeću. Da, svaka mi čast. Gledajte, kako mnogo čokoladne testenine. Neverovatno. Hoću što pre da probam. To je preukusno, a meni se mnogo dopada. Martin, da li misliš isto što ja? Da, hajde i mi da probamo. Šta radite? Jesam vam dozvolila? To je moje. Pa dobro, ješću štapićima da vama manje ostane. Ovo je suviše ukusno. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Oho, kako dugačka špageta. Ne mogu da se zaustavim. Šta se dešava? Kuda sve nestaje? Šta? Jill, jesi sve to pojela sama? Kakav stomak imaš? U šoku sam. Ja? A sad ste dobili Malteser s bombone. Stacy ima ogromnu porciju, čak i preveliku, ali ona sigurno ne želi da deli. A Martin ima srednju kanticu sa bombonama, a Jill je dobila najmanju kantu. Martin ne može. To je sve samo za mene. O, da, ove bombone su prelepe. Martin, hoćeš mi dati svoje bombone? Imala sam tako malo. Kako da ne? Ti sa mnom nisi delila. Tako da ću sve da pojedem sam. Bez tvoje pomoći, Jill. O, da, ove bombone su super. Znate šta, došla mi ideja. Preliću mlekom svoje bombone. Da, tako je. O, to je odlična kombinacija. Ovo podsjeća na cornflakes. Najbolji doručak. A ostatak hoću da sipam direktno u usta. Eto, sve sam pojeo. Ali jede mi se još. Mogu ukrasti malo od Stacy. Malo sutra, Martine. Ja ću sve da budem sama. A meni tvoja pomoć sigurno ne treba. O ne, sad će se sve srušiti. Mamice. Odakle mogu uzeti bombonu da se sve ne sruši? A šta ako ja to uradim brzo? O ne! To je bila loša ideja. Jill, to je dobra prilika da probamo. Šta to radite? Moram se ubrzati dok sve niste pojeli. Ona ima još. Šta radite? Ne, to su moje bombone. Prestanite. Da vidimo. Ovog puta imate kolu. Tačnije žele kolu. A Martin ima ogromnu flašu kole. Ona se tako smešno trese, pogledajte. A Jill je dobila srednju flašu. Obične, ali nije ni to loše. Dakle, Stacy počinje. Ona je dobila najmanje. Vrlo rado. Sad ću probati. O, kako je to ukusno. Fantastično. Jo, flaša mi izletela iz usta. Ups, i udarila je Martinovu flašu. Pazi malo, Stacy, za malo doboriš moju flašu. Izvinjavam se, slučajno sam. Hajde već brže jedi. Hoću ja da probam svoju flašu.
Stani! Zapravo ja sam sljedeća. Dođi kod mene, moja kolica. Sad ću te probati. O, da? Šta može biti ukusnije? Hoću da pojedem sve do kraja. Eto, to nije bilo teško. Ups, samo nisam stigla da sažvačem. I sad se ja tresem kao flaša. Martine, hvala što si me zaustavio. Konačno, sad je mu red. Ja sam tako gladan. Poješću sve do kraja, ali neću nigde da žurim. O ne, šta se dešava? Ja sam tako jako zaljuljao flašu da se ona sada trese na sve strane. Joj. Oho, flaša sigurno ne želi da je jedu. Ona se brani od svih vas. Brže hvataj, Martine. Ne mogu. Sad ćemo ti pomoći. Uspeli smo. A sada navalite. Čekajte, a vi zašto jedete? Ovo je moje kola. Marš odavde. Prelepo. A mi to nećemo tek tako ostaviti. Predlažem da uzmemo svoje. Podržavam. Daj nam. Obožavam žele. I obožavam kolu. A zajedno to je duplo zadovoljstvo. Najbolji desert na svetu. Super. Pošto su svi odlučili da uzmu sebi popače, onda se ništa ne može učiniti. Samo što se Martin malo razočarao. Ali što da ti radim? Trebao si brže da žvačeš. Vidi, Stacy je spremna da podeli sa tobom. Dobro, uzmi. Samo nemoj da plačeš. O da, baš ti hvala. A ovog puta ste dobili čokoladnu pastu sa ukusom KitKata. Ovako nešto sigurno nikada niste jeli. Stacy ima ogromnu porciju paste, Martin ima srednju, a Jill je opet dobila malu porciju. A Jill, možeš početi. Hajde, reci nam kako ti se dopada. Ok, sad ću probati. Da, to je super. Ništa ukusnije nisam jela. A ja ću da jedem kineskim štapićima. I jedva čekam da probam. Šta je ovo? Nešto neće. Ja nisam mislio da je to tako teško. Eto, sad mi se svi smeju. Šta da radim? Tačno. Mogu da namotam nudle na štapiće. Tako je. Gledajte. Sada imam ogromnu čokoladnu loptu testenine. To je baš ono što mi treba. Jako ukusno. Hej, skloni svoje ruke. To je samo moje. Znaš šta? Ipak mogu da ti dam nešto. Izvoli. Ti misliš da je ovo smešno? Pa nije. Ma daj, to je zaista bilo smešno. Ok, ne ometajte me. Ja uživam. Fantastično. Da, ti jedeš tako privlačno. Ali sad si sam u čokoladi. Što? Zaista? Hvala što ste mi rekli. Sad ću sve dobrišem. Kako je sad? Jesam čist? Pa skoro. Dobro, sad je red. Moje pasta izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. Prelepo. Drugari, da li mi zavidite? Tako je, znam da mi zavidite. Ali ja sa vama ne želim da delim. Ješću sve sama. Divno. Ja sam u slatkom raju. Ja znam kako da naučimo pameti pohlepnu Stacy. Jill, hajde da rastopimo njenu pastu fenom. Da vidimo šta će onda da radi. Hej, Jill, šta to radiš? Halo, imamo drugi plan. Da, tačno, izvini, malo sam se zanela. Da, hajde da je naučimo pameti. Kako ukusno. Čekajte, šta? Šta se dešava? Ne! Moja pasta se pretvorila u čokoladnu supu. Šta ste uradili? Koji ste vi, prijatelji? U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Sad ću da prevrnem kantu i sva čokolada će se prosuti na vas. Ups! Ali sada svi mogu da probaju čokoladu. Da, to ja zovem sladak život. Prestanite, dajte meni malo. Wow, to je Coca-Cola. Napišite u komentarima da li volite kolu. Naši heroje obožavaju. Hej, zašto se ne otvara?
Jao, s ovom flašom definitivno nešto nije u redu. Možda da probam ovako. Jao, ništa ne radi. O ne, ovi zvukovi mi se ne dopadaju. Sva kola mi se prosula pravo u lice. Da, znam da izgledam smešno, ali bar je flaša otvorena. Prelepo. Je li to čokolada? Ne, to je samo za mene. Ova kola je stvarno čokoladna. Ekstra. Wow, unutra su M&M's bombone. Super. Sad ću razbiti flašu da izvadim sve bombone. Bam! O da, kako zabavno. Dok niko ne gleda, mogu probati nekoliko bombona. Niko neće ni primetiti. Quentin, to su moje bombone. Daj mi ih. Sad ću ti zalepiti usta da mi ne uzimaš bombone. Čak i etiketa ti je stiva. O da. Quentin, baš si smešan. Spreman si čak i etikete da pojedeš? Priznajem, i ja sam gladna. Dobro je što imam svoju flašu. Sad ću je probati. Tako se smešno trese. Zašto ne mogu da je zagrizem? Znam, pomoći će mi ovaj čekić iz Minecrafta. U Minecraftu može čak i kamen da razbije, a ovo je samo flaša. Oho, ovo su žele Coca-Cole. Cool. Wow, sad imam puno žele bombona. Sad ću ih probati. Prelepo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za nas sve. Baš ti hvala, Miley, ti si pravi prijatelj. To je nerealno. Wow, ovo je riba. Neko je imao sreće, a neko nije. Moja žele riba je tako zabavna. A ja imam čokoladnu ribu. Prelepo. A ja imam pravu ribu. Kako smrdi. Fuj, mrzim ribu. Quentin, ti počinješ? Lako. Prvo ću probati repić. Wow, to je ekstra. Došla mi je sjajna ideja. Mislim da moja ribica mora malo da pliva. Zato sam pripremio akvarijum i mleko. Prvo ću sipati malo mleka, a zatim ubaciti ribicu tamo. Opa! Plivaj, moja ribice, plivaj. Pogledajte, riba je pretvorila mleko u čokoladno i sada imam čokoladni koktel. Ovo definitivno treba probati. Wow, predobro. Sophie, sad ti. Konačno, moja žele riba tako lepo miriše. Ali moja riba se sigurno ne može rastopiti. U stvari, imam drugu ideju. Mogu da rastopim žele ribu, onda će postati tečna i ja ću je moći popiti. Ali neću to da radim, jer je moja ideja mnogo bolja. Pogledajte, riba je postala tečna. Sad ću je sipati u kalupe u obliku crva. Sad imam puno žele crva. Sa njima ću moći da upecam puno žele ribica. Zar to nije genijalno? Dakle, moj štab za pecanje je spreman. Odlično! Hajde, hvataj se! Uspelo je! Wow, pogledajte, uspelo je! Ovo je moja prva riba. Imam još puno žele crva. Sad ću uhvatiti još više riba. Wow, Sophie, svaka čast! Hvala ti, Quentine! Dakle, vreme je da probam. To je divno. Miley, možeš da probaš svoju ribu? Stvarno? Iskreno, nemam želju. Miriše odvratno. Dobro, moram da se koncentrišem i da je probam. Da li je živa? Dobro, pustit ću te. Sigurna sam da nije htjela da je pojedem. O ne, moj čokoladni koktel. Sad u njemu pliva riba. Baš ti hvala, Miley. Fuj, to je odvratno. Sad mi ceo koktel smrdi na ribu. Kako ću ga popiti? Quentin, ne mogu da uživam u ribi dok plačeš. Uzmi jednu moju ribicu i smiri se. Tako si smešan. To je ukusno. Opa, to je pomfrit sa sosovima. Super. Da, to je sigurno veoma ukusno. Quentin,
O, Miley, zašto me tako plašiš? Jesi normalna? O, strašno se plašim vampira. Dakle, ja počinjam. O, znam. Prebacit ću sav pomfrit u kutiju od Happy Meala, a zatim dodati sve sosove. A mislim da će to biti neverovatno ukusno. A sada treba to sve promešati. Odlično, može se probati. Oho, to izgleda baš cool. Probat ću prvo ovaj krompirić. O, da, magično. Sviđa mi se i kečap i beli luk. Ekstra. I ja hoću da probam. Quentine, prestani da buljiš u mene i jedi svoju hranu. O, vrlo rado. Prvo ću probati čokoladni sos. Izgleda jako dobro. O, da. Magično. Obožavam čokoladu. Mislim, svi vole čokoladu. Da, ako je Quentin dobio čokoladu, ne može se zaustaviti. Dobro, ja ću probati svoj žele pomfrit. Hej! Ne mogu da zagrizam, zašto? O, znam šta mi treba. Probat ću sosove. Stavili su mi puno slatkih žele sa raznim ukusima. Moram brzo da probam svaki. O, ovaj žele sa ukusom jabuke, ekstra. A sad ću probati 2 gela istovremeno. Wow, to je predobro. Što? Nema više? Pa dobro. Što? Sve sam pojela? Jo, šteta. Haha, baš si smešna. A ja imam još celu flašu čokoladnog sirupa. Jo, prokletstvo. I ja sam sve pojela. Haha, tako ti treba, Quentin. Dobro, moram ipak probati žele pomfrit. O, znam šta da radim s njim. Sad ću ga rastopiti uz pomoć fena. O, da, ovo će biti baš dobro. Oho, nisam znao da fen tako može. Quentin, a možeš li mi pozajmiti svoj čokoladni pomfrit? Baš ti hvala. Hoćeš da probaš čokoladni pomfrit zajedno sa voćnim želeom? O, vrlo rado. Jao, to je prelepo. Devojke, morate i vi da probate ovo. O, baš ti hvala. Probat ću. Oho, to je zaista ukusno. A nikad nisam jela čokoladni pomfrit, a kamoli sa želeom. Wow, dobili ste špagete, cool. Pitam se kakve ja špagete imam. Miriše na čokoladu. Prelepo. Ovo je tako ukusno da želim da pojedem sve odjednom. Drugari, ovo su najbolje špagete koje sam ikad jela. Miley, sva si u čokoladi. Pa dobro, to je baš ukusno. Sophie, sad ti? Dobro, samo ne znam da koristim ove štapiće. To je baš teško. O, uspela sam da uhvatim nešto, a... O ne, sve je palo. Pa dobro, smislila sam svoj način. Sigurno ću uspeti. Da, odlično. Oho, to je divno. Oduševljena sam. Prvi put vidim da Sophie tako jede. Quentin, ovo je tako ukusno da ne mogu drugačije. O, Quentin, sad si ti na redu. Odlično, ja imam žele špagete. O, da, prelepo. Blago meni. O, Sophie, dok ja jedem, ti možeš da gledaš i da učiš kako treba jesti štapićima. To će ti trebati u životu. Jo, ja želim da probam tvoje špagete. Dođi kod mene, moja slatka. Gotovo, ne mogu da odolim. Moram da probam. O, Sophie, šta radiš? Ha, još malo i poljubili bi se. Preslatko. Hajde da vidimo šta je ispod vaših poklopaca. Kate počinje. Aha, čokoladna maca. Quentin je dobio žele macu, a Miley pravu. Kako slatko. Da, moja maca je neverovatno slatka. Hoću da je pomazim. O, sad smo prijatelji. Aha, vidim da ti se sviđa. A sada, hajde da se igramo. O, divno. Tako nam je zabavno zajedno, jel da?
Obožavam te, dušo. O, Miley, tvoja maca je tako slatka. Baš ti se posrećilo. O, ne. To je moja maca. Ne diraj je. Hej, sam ću je pojesti. Ups, izgleda da maca nije shvatila da je to žele maca. Miley, skloni je brže. Dakle, probat ću. Wow, to je prelepo. Baš mi se sviđa. Hoću i ja da probam čokoladnu macu. Miris je ekstra. O, došla mi je ideja. Stavit ću svoju macu u akvarijum. A zatim sipati mleko unutra. Treba mi što više mleka. Da, tako je. Pogledajte. Sad imam lep kakao sa mini marshmallowom. Jo, Mileyna maca je sad tužna. Ne brini, mogu ti sipati malo mleka. Eto, izvoli, dušo. To je za tebe. O, hvala, Kate. To je baš lepo od tebe. Moje maci se sviđa mleko. Odlično. Maca je srećna, a znači i ja sam. Moj kakao je super. Oho, Chloe, šta radiš tamo? Zabavljam se. To je nova igrica od Multido Sort. Super! Možeš je instalirati odmah u Google Playu ili Apple Storeu. Ajde zajedno da se igramo, biće zabavno. Pitam se šta ćete sada dobiti. Kate, otvaraj. O, čokoladni čips, super. Wow, jedva čekam da probam. Oho, hrska kao pravi čips. Nikad pre nisam vidjela čokoladni čips. To je super. Da, to je nevjerovatno ukusno. Svidjelo mi se. A šta je kod mene? Wow, dobila sam žele čips. Ekstra. Baš me zanima kakav je ukus. Sad ću probati. To je nevjerovatno ukusno. Hoću još. O, da. Quentina, šta je kod tebe? Sad ćemo da vidimo. To je pravi Pringles. Sad ću ga probati. Jao. Izgleda da je ljud. Plašim se da jedem to. O, ne. To je mnogo ljuto. Devojke, sve mi gori ustima. Miley, Kate, jeste li dobro? Da, stigli smo da se sagnemo. Jo, o ne, moja čokolada se otopila. Sad imam tečnu čokoladu. U stvari, čekajte, imam ideju. Mogu ga ponovo zalediti. Uradit ću to uz pomoć Mentosa. Ubacit ću pakovanje štapića od sladoleda. A sad ću poduvati svojim ledenim dahom. Da, gotovo. Wow, sad imam čokoladni sladoled. Predobro. Blago meni. Wow, Kate, to je odlična ideja. A kako je Mileyn čip? Da, i on se istopio. Da, ali to je svakako ukusno. Ali i ja ću iskoristiti ideju Kate i zalediti svoj žele u pakovanju. Dakle, duvam. Je li uspelo? Jeste! Wow! Pogledajte! To je predobro! Oduševljena sam! Quentin, samo ti nisi imao sreće, jadan! Hej, dajte meni nešto. Kakve ste cicije? Kate, šta je kod tebe? O, Bože, to su buba švabe. Čekajte, ali nisu pobegli. To znači da nisu prave. Da, to je žele.
Odlično, to mi se sviđa. Kate, a sad ćeš uplašiti svoje drugare. Bolje probaj. Važi, sad ću. To je baš lepo. Hoću još. Jo. Pa nema veze. Miley, a šta je ispod tvog poklopca? Sad ćemo da vidimo. Jo, ja imam bubašvabe. Kako odvratno. Gadno mi je čak i da ih pipam. Čekajte, šta je to? Pa to je čokolada. Znači, dobila sam čokoladne bubašvabe. Blago meni. Da? Miley je također imala sreće. Ostalo je saznati šta je ispod Quentinovog poklopca. Ali pretpostavljamo šta. Da, tamo su prave bubašvabe. Jako se plašim bubašvaba. Šta da radim? Devojke žive su, jel shvatate? A gde su? Čudno. Kate, samo nemoj da paničiš. O ne, bubašvabe su na devojkama. Mamice! I jedna je na mojoj glavi. Marš odavde. Smislio sam. Treba sve ovdje počistiti. Imam specijalni sprej. Da, sad ćemo se rešiti ovih bubašvaba. Gotovo. Šta? Zašto je dalje tu? O ne, pobrkao sam sprejeve. Uzeo sam toksični sprej, a ne sprej protiv insekata. Bežite odavde. Nadam se da će ovaj put biti nešto lepo. Quentin? Wow! To su žele nudle. Trebalo bi da bude jako ukusno. Ne sumnjam. O da, jako mi se sviđa. Super, a sad je moj red. Šta? Prave, neskuvane nudle? Kako da jedem to? Ne treba mi to. Oho, Kate je bacila svoje nudle šefu. Sklonite to od mene. Šta? Nudle su se vratile skuvane. Zanimljivo. Wow, predobro. To mi se sviđa. Odlično. Hajde da vidimo šta sam ja dobila. Wow, to su čokoladne nudle. Ozbiljno? Nikad pre nisam jela takve. Treba probati. Wow, to je neverovatno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Miley, imaš čokoladne brkove. Jao, a šta ovdje radi policajac? Tražim opasnog kriminalca. Možda se krije među vama. Ja, ovaj portret liči na Miley. Pođite za mnom, gospođice. Šta da radimo? Tačno. Gledajte, to nisu pravi brkovi. To je druga osoba. U pravu ste, idem ja. Vaš prvi zadatak je spremiti ćuretinu. Dobro, unuko. Super, hajde da organizujemo kulinarski izazov. Vreme je da baka iskoristi svoju tajnu supermoć. Mama mia. Ojuj. Da bih spremila ovu ćuretinu, treba će mi još jedan par ruku. Zašto je bakina ćuretina 5 puta veća? Jer ja živim 5 puta duže. Polako. Vreme je da pripremim povrće za ovu sočnu ćuretinu. Dakle, krenut ću da kuvam i počet ću od kukuruza. Tako je. A zatim ću dodati šargarepu, paradajz i ovu sočnu lubenicu. Oho. Baka se ne predaje. Smirite se, šef.
A mogu li da pozajmim par viršla od vas? Hvala. A njih ću također dodati u ćuretinu. Onda će ispasti veoma ukusno punjenje. Odlično. A mogu to staviti u rernu. Oj, šta baka radi? Biće teško da je pobedim, ali potrudit ću se. Ćao svima! To je ćuretina koja jako voli da pleše. Dakle, malo bibera neće škoditi. Kao i dinamita. Sad ću brzo ispeći ovo meso, gledajte. 3, 2, 1. Bum! Kakav miris! Baka je također završila. To je to. Dobro je što nije izgorela. Dakle, vreme je da prelijem meso slatkim sirupom da bi spalo super. Da, odlično. Moje tajno oružje ispod moje kape. Mislim da će se malo više dopasti ćuretina od jagoda sa mančmelovom i štapićima u čokoladi. Dakle, ubacujem mančmelo u štapići. Tako je. A sirupi ću promešati učini. Da, sad ću napraviti čokoladne nogice. Pogledajte kako to lepo izgleda. Sipat ću što više čokolade. Svaka mi čast. Bon appetit. Prijatno, mala. Wow! Kakvu veliku ćuretinu je spremila baka, ali prvo ću probati ovu manju. Da vidimo. Šta? Meso sa Skittles? To uopšte nije ukusno. Uj! Dobro, očekuje me kraljevska večera. Probat ću ovaj sočan batak. Nije loš, sviđa mi se. To je to. Najela sam se. Ostalo je posljednje jelo. Oho, gledajte šta je šef smislio. Pa to su jagode. Neverovatno. Super. Oduševljena sam. Šef je pobedio. Čestitam. Tu, ja sam najbolji. Čestitam, šefe. Dakle, vaš novi zadatak je lubenica. Hoćete moći? Jeli? Naravno. Dobro, dušo. Mogu ja to. Dakle, vreme da iskoristim svoje veštine kung fu. To sam naučio u Kini. Gledajte. Savršeno. Stavit ću lubenicu u blender. I napraviti lep sok. O da, perfekto. Moram probati. Savršeno. A sad ću ga pretvoriti u lep sladoled. Sladoled vole svi. Odlično. Izgleda jako dobro. A umjesto koščica mogu staviti čokoladne mrvice. Svaka mi čast. Bako, ne gledajte. Ma ne zanimate me uopšte. Ja već imam ideju kako da spremim lubenicu da bi moja unuka bila oduševljena. Dakle, avion leti u usta. Hajde. Pa dobro. Hajde još malo, draga moja. Ne mogu više.
Sad ću pući, bako. Hajde, ostalo još malo. Neću, molim te. Nije mi dobro. Jau, ups. Moram da kuvam. Kako vam se sviđa ova slatka kućica, je li? Ja mislim da je preslatka. Sad ću je napuniti bombonama. Evo ih. Pogledajte kako su lepe. Dakle, sipat ću sve unutra. Tako je. Zatvaram. I gotovo. Svaka mi čast. Ostalo je malo bombona. Znam šta da radim. Bako, šta radiš? Ja nisam ništa kriva. Dobro, vreme je da i ja počnem da radim. Znam. Ja ću spremiti za sestru picu, gde će umjesto testa biti lubenica. Treba samo lepo rasporediti sastojke. Dodat ću moje omiljene jagode i kiwi. Odlično, sada stavljam sve to na lubenicu, a u centar ću dodati borovnicu. Ali to još nije sve. Sad mi treba čokoladica. Obožavam Bounty. U stvari, imam bolju ideju. Čokoladu ću pojesti, a kokos ću sipati na picu umjesto sira. Super! Ja sam završila. Može se jesti. Prijatno, sestro! Wow, super! Hvala vam puno. Želim da probam ovu veliku lubenicu. Neverovatno! Unutra je baš puno bombona. Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. Da vidimo šta još ima. Šta? Sladoled od lubenice? Cool! Moram ga što pre probati. Oduševljena sam. Idemo dalje. Opa! Ko je smislio picu od lubenice? To je genijalno! Sad ću je probati. Wow! To je najbolje jelo. Odlučila sam, pobedila je sestra. O, da, svaka mi čast. Da, bravo dušo. Dakle, posljednji zadatak je palačinke. Hoćete moći? Pitaš me. Pa ne znam. Sklonite se, baka je spremna. Počinjem da pravim testo. Treba mi mleko, jaje, brašno i šećer. To je savršena kombinacija za naše jelo. Tako je. Ostaje samo sve dobro promešati. Ali to nije problem za baku, jer ja imam 4 ruke i 3 tiganja. Je li vi osjećate taj miris? Ja sam oduševljena. To je to. Kako vam se čini, drugari? Je li? Oho! A baku sigurno nećemo nadmašiti. Ona najbolje sprema palačinke. Predajemo se. Ma dajte. Oho, super! Jedva čekam da probam. Ispalo je baš ukusno. To je bio odličan izazov. Hvala vam. Dobrodošli u kulinarski izazov. Molim vas, napravite mi ukusnu tortu. Jeste me razumeli? Mjau, dobro. Ja sam najbolji kuvar.
Dakle, da bih napravio ukusno testo, moram razbiti jaja. Da, savršen pogodak. A sada treba dodati brašno. Bitno je ne preterati. A sada moje omiljeno mlijeko. O da, obožavam ga. Jao, ne mogu ga otvoriti sa šapama. Bolje ne ljutiti mačku. Inače će njene mekane šape brzo postati kandže. O, kakav užas! To je to. Ništa me neće zaustaviti na putu do mlijeka. Sve je spremno. Ostalo je samo umutiti sve sastojke. Odlično. Hej, sve mi leti u lice. Jao, ove mačke su nepodnošljive. Dakle, vreme je da i ja počnem da pravim tortu. Dobro, što imam testo svih boje duge. Napravit ću za Jess šarenu tortu koja će iznenaditi. Bitno je da se testo ne izmeša u kalupu. Bolje da sam napravim lep uzorak uz pomoć štapića. Tako je, odlično mi ide. Lepota. Kada se testo ispeklo, mogu ukrasiti tortu šlagom i slatkim konfetama. O da, ova torta donosi praznično raspoloženje. Bon appetit! Wow, ne mogu da verujem. Ne iznenađuj se, šefe. Mačka može sve. Vreme je da nanesem krem. Odlično mi ide. Ostaje samo da dodam dekoraciju u obliku ribe i drugih morskih stvorenja. O da, napravio sam pravo more. Prijatno. Ja imam bolju ideju. Otopit ću žvaku direktno u kutiji i preliti moju tortu. Da, to će biti prelepo, posebno ako dodam još Skittles bombone. Pogledajte kako lepo curi žvaka. To je to. A sad je vreme za moje omiljene bombone. Obožavam ih. Ovo je zaista dobra ideja, zar ne? Oho, neverovatno! Nikada u životu nisam vidjela tako lepu tortu. Ovo je predivno. Dakle, probat ću prvo ribicu. Ukusno. I zvezde, super. Baš mi se sviđa. Već sam oduševljena, a još nisam probala ni samu tortu. Wow! To je još bolje. Hvala ti, mačak. Ok, da vidimo šta su drugi spremili. Da vidimo. Nije loše. Volim Skittles bombone, ali torta me nije oduševila. Odmah se vidi da je ovu tortu spremio šef. Pogledajte ove prelepe šare. Prelepo. Kome dati pobedu? Mislim da je izbor očigledan. Mačak je pobedio. Što? Ozbiljno? Hvala, prijatelji. Vaš sljedeći zadatak je sladoled. U sladoledu je toliko mlijeka. Super. Evo mojih tajnih sastojaka. Maco, mogu li uzeti jednu krofnu od tebe? Vrati krofnu. Inače ću morati da pustim svoje kandže. Dobro, izvini. Nisam htjela da te naljutim. Hej, deco, da li volite sladoled? Sad će vam mačak pokazati kako se sprema najbolji sladoled. Za to ću uzeti različite slatkiše i sitno ih iseckati. O da, odlično mi ide. Napravit ću rolne od sladoleda na specijalnoj dasci. A da bi sladoled bio još lepši, prelit ću ga čokoladnim sirupom. Mijau. Šta je to? Vidim novi cilj. Vreme da se zabavim i posvađam svoje konkurente da bi pobedila u izazovu. La. Šta se dešava? Ne razumem. U pomoć! Mjau! Bilo je za malo. Ne igraj se, vidim sve. Ja nemam ništa s tim. Bezobraznica mala.
Dakle, mom lepom kornetu nedostaje nekog preliva. On će također biti od sladoleda. O da, lepota. Kako vam se čini? Ja sam oduševljen. Zar to nije prelepo? Jo, svi su napravili tako dobar sladoled, a ja nemam ništa. Tačno, znam. Prvo ću uzeti kornete i izmrviti ih u specijalnom kalupu. Da, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Mislim da je dovoljno. Sad je vreme da dodam što više bombona i da prelijem to sve nutelom. O, da, to je najlepši namaz na svetu. Lepota. Možda to ne izgleda tako izvrsno kao kod šefa, ali bit će jako ukusno, 100%. I još malo konfeta i to je to. Prijatna, Jess! Wow, hvala puno. Dali ste sve od sebe? Hoću da probam ovaj zanimljiv kornet. Jedva čekam. Nije loše, ali moglo je biti i bolje. Oho, samo pogledajte kakva lepota. O, to je neverovatno ukusno. Oduševljena sam stvarno. Ekstra. O, a za ovaj sladoled imam kašiku. Kakav miris. I ukus je dobar. Baš mi se sviđa ovaj sladoled. Hvala puno. Pobedila je sestra. To je neverovatno. Pobedila sam. Ja sam genije. Šta dalje? Tako mi se pije vruć kakao sa mančmelovom. Spremite mi ga, molim vas. Dajte da razmislim. Danas sam video lifehack kako skuvati kakao sa lepom penom. Da, sve jasno. Dakle, ubacujem kašiku u bušilicu. Uzimam kašiku kakao praha. I ubacujem ga u mlijeko. Jao, ovo nisam planirao. O, jadan, ne brini, maco, smislit ćeš nešto. Ja imam odličnu ideju za moj kakao. Prvo će mi trebati koktel od jagoda, koji treba zaladiti. Dobro je što imam sprej za trenutno smrzavanje i neću morati dugo da čekam. Eto, gotovo. Sljedeći sastojak je moje omiljeno voće. Dakle, dodat ću puno jagoda. Borovnice. Kivija. I maline. I neću zaboraviti na marshmallow koji je tražila Jess. O da. A za desert ću dodati njen omiljeni keks i vafle. Za potpunu sreću nedostaje samo šlaga. A evo šarene čokolada. Štapiće i slatke konfete. Mislim da je to pravo remek delo. Bon appetit! Nije loše, ali ovaj put ja imam plan kako da vas zaobiđem. Sipat ću kakao prah u blaster i dodati mlijeko. Da, to će biti jako dobro. Mogu zamisliti lice Jess kad vidi to. Treba malo potresti. Staviti nalepnicu. I može da se služi. Jao, to je baš smešno. Jess, vreme je da izabereš pobednika. Nevjerovatno. Hej, a gde su ostala pića? Šta je ovo? Ne boj se, Jess. Imam iznenađenje za tebe. Otvori usta. Ukusno. Isprljala si me. Jao, izvini, slučajno sam. O da, konačno ću moći da probam šefovo piće. Mislim da će ova kašika savršeno odgovarati za ovu veliku čašu. To je baš ukusno. Oduševljena sam.
Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. To je najlepši desert na svetu. Super, pobedio je šef. O, da! Najbolji sam, pobedio sam te i tebe. Da. O, dobro, čutim. O, već ste tu? Super, čao! Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Počet ćemo od torte. Hoću tortu u obliku mace. Odlična ideja. Odmah ću početi. Dakle, treba mi čokolada. 100 komada će biti dovoljno. O, kako super! Hoću ja tako? Želim 100 čokoladica. I zašto ne radi? Da ja da probam. Nešto neće. Šefe, kako ste uradili to? To su godine iskustva. Sada uzimam nož. Odseći ću višak. O, čokoladice! To mogu pojesti i ovo. Da vidimo šta mi je ispalo. O, savršena čokoladna mačka. Sviđa mi se. Napravila sam 2 polovine. U tanjir ću sipati puno šlaga. A zatim ću izmrviti čokoladne kore. Posle treba sve promešati. Probat ću. Aha. O, da. To je savršeno. Ostalo je staviti fil u mačku i zatvoriti sve. Tako je. Ispalo odlično. Sviđa mi se. Hej, šta je to? Bako, šta je bilo? Izgleda da je to vaše. Da, jeste. Odlučila sam da napravim tortu u obliku konca zapletenja. Mace vole da se igraju s tim. To mora biti slatko. Jill, šta si smislila, jeli? Bako ima mnogo dobru ideju. Treba iseći krug od kore. Tako je. Uspelo je. Od toga ću napraviti glavu i rep za moju macu. Preliću kore nutelom. Obožavam nutelu. A zatim treba sve ukrasiti. Smislila sam. Dodat ću jestivih detalja. Moja torta sada zaista liči na macu. Gledajte kako slatko. O, sva ruka mi je u čokoladi. Treba obrisati. O, hvala, Bako. Uvek mi pomažeš. Ja sam već završila sa svojom kuglicom. Ostalo je dodati macu. Ona će ležati na ovoj kuglici. Odlično. Šefe, kako vam se čini? Nije loše, ali moje torte će svakako biti bolja. Neka Bela da ocenu. O, jeste zaista spremili sve te torte za mene? Oduševljena sam. Dakle, početi? Znam. Hoću da probam ovu macu. Kako ukusno! Baš mi se svidalo. Sad je vreme za ovu slatku torticu. Izgleda baš privlačno. O, i unutra je lepa. A kakav je ukus? O, divno. To je čak ukusnije od prethodne torte. Sviđa mi se. Ostalo je probati posljednju tortu. Mislim da je čokoladna. O, sad ću probati. O, ova maca je tako zabavna. Sviđa mi se. Dakle, ko je pobedio? Bako, ti si najbolja. O, kako lepo. Hvala, Bela. A sad mi napravite jelo u obliku šapa. To su mačije šape. Ideja je super, Bela. Ja čak znam šta treba raditi. Već imam šapu. Tako je mekana. To je antistres. Stavit ću ga na tanjir i to je to. Gledajte. Ne, Jill. Moraš spremiti za Belu nešto jestivo. To se sigurno ne sme jesti, jel vidiš? Pa dobro, napravit ću nešto drugo. Imam još mnogo ideja, ali moram se malo opustiti. Šta da radim? O, napravit ću jestivu šapu. Kalup imam. Jastučići moraju biti roze boje. Koristit ću roze sirup sa ukusom bubblegum. Tako je. A sad ću preliti sve mlekom. Šapa mora biti bela. Tako je. A sklonit ću mleko. Dakle, vreme je da izvadim šapu. Uspela sam. Ispala mi je divna šapa. A kalup mi više ne treba. Hej! Jill, šta je to, kako si smela? O, kako dobar kalup. Treba će mi. Dakle, uzet ću belance. Zatim ću dodati šećer i umutiti sve to.
Tako je, mora ispasti oblak. Super! Poslije ću dodati nekoliko kapljica crvene jestive boje. Nema više, ali bilo mi je dovoljno. Zatim ću dodati želatin kod belanaca. O, da. Gotovo. Sad ću sipati sve u kalup u obliku šape. Odlično. Vreme da se vadi. Hajde da vidimo. O, da, kako slatko. Svaka mi čast. A samo što je kod mene bolje, ja sam napravila testo, a to je isto mnogo mekano. Od testa ću napraviti šapu, tako je. Odlično, sada mogu staviti šapu u rernu da se ispeče. Eto. A sad imam vreme da ispletem nešto. O, već sam isplela šal. Mislim da je šapa spremna. Proverit ću. Da, savršeno. Vreme da se vadi. O, Jill, isplela sam šal za tebe, izvoli. Eto, bit će ti toplo. Izgledaš odlično. O, da, vreme da izvadim svoju šapu. Sad mi sigurno ništa ne smeta. Dakle, sipat ću unutra džem od borovnice. Odlično. Pomirisat ću. Baš lijepo. Dakle, draga, možeš probati. Wow, koliko različitih šapa. Sigurno želim da probam ovu. Tako je mekana. Pitam se da li je ukusna. Super. Svidjelo mi se. A šta je ovdje? O, to liči na pitu. Očigledno treba otkinuti pače i umočiti u džem. Sad ću probati. Prelepo. Baš mi se sviđa. Ostala je posljednja šapa. Ona je još mekanija. Pa to je marshmallow. Neverovatno. Hoću što pre da probam. Fantastično. Tako nežno i ukusno. Rešeno, pobedila je posljednja šapa. Čestitam. Pa naravno, nisam ni sumnjala. Najbolja sam. Sada želim žele u obliku mace. Nadam se da će to biti ukusno. Znam šta raditi. Treba će mi činija. Dakle, sipat ću mlijeko unutra. Da, zatim šećer. I dodat ću par kašika kakao praha. Biće čokoladno. To je to. Zatim ću promešati sve to pažljivo. Odlično. Ostalo je samo sipati sve u kalup. Da, do krajeva. Odlično mi ide. Eto, sve sam sipala. Sada treba ohladiti to da se žele stvrdne. Treba mi frižider. Jao, zašto se ne zatvara? Hajde bre, zatvaraj se! Šta je za njom? Čudna je. Okej, imam drugi plan. Okrenut ću frižider i stavit ću kalup ovako. Uspelo je. Dakle, zatvaram i čekam. Šta je kod vas? Čekajte, to još nije sve. Imam još nutelu. Sipat ću je na tanjir. Zatim ću izvaditi macu i staviti je na nutelu. Odlično. Sad je sigurno sve spremno. Maca je ispala tako slatka. Bela će biti oduševljena. O, da. Šta je bilo? Šefe, nešto mi ne ide. Hoćeš mi pomoći? Kako odvratno. Ne mogu ništa s tim. U stvari dobro, bako. Uzmite moj žele. Ne mogu da gledam na vašu tugu. Hvala šefe, tako sam srećna. Dobro, a ja ću spremiti sebi još jednu macu. Čak i bolju. Opet će mi trebati mlijeko. Zatim šećer. I malo kakao praha. Bako, šta tu radite? Ne mogu da odolim. Maca je tako slatka. Kako je super ispalo. Hoću i ja takvu macu. Da, ja znam da sam genije. Napravila sam i još jednu macu za sebe. O, da, to je preslatko.
Jill, šta radiš ovdje? I meni treba maca. Hoćeš mi dati? Što bih? Neću. Joj, kako odvratno. Dobro, dobro. Uzmi moju macu. A ja ću sebi napraviti drugu. Hvala. I ponovo pravim žele. Šećer. Mleko. I kakao prah. A valjda ste već zapamtili. Jo, gledaj ovaj žele kao začarani. Dobro, nadam se da ću stići. Ima malo vremena. Dakle, sipat ću na tanjir belu čokoladu. Tako je. A preko ću staviti roze macu. Nadam se da mi više niko neće oduzeti macu. Daću je samo Beli. Bela, prijatno, draga. A mi smo završili. Pa to su slatke mace. Pogledajte kako se zabavno tresu. Gledala bih to non stop, ali jedva čekam da ih probam. To će sigurno biti jako ukusno. Počet ću od roze mace. Wow, to je ukusno. Divno. A sad ću probati čokoladnu macu. Dakle, prvo ovo. Uzet ću malo. Kako zanimljiv ukus. Sviđa mi se. I ostale posljednja maca. Jedva čekam da je probam. Baš me zanima kakav će biti ukus. Probat ću zajedno sa džemom. Wow, predobro. To je super. Jill, ti si pobedila. Da, to je moja prva pobjeda. Tako sam srećna. Molim,